Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Pre 10 dana delegacija Srpskog pokreta obnove boravila je u Tirani na Balkanskom molitvenom doručku. O čemu su tamo razgovarali svi oni koji su bili u Tirani i da li mi možemo da na neki način se nadamo da neke nerešene stvari koje muče balkanske države i balkanske narode mogu u ovom 21. veku da budu rešene, dakle da se možda i zaboravi sve ono što se dešavalo u istoriji, da mi krenemo tim nekim boljim i srećnijim putem. Zbog toga sam ja večeras i pozvala u emisiju direktora Srpskog pokreta obnove gospodina Aleksandra Cvetkovića. Dobroveče i dobrodošao gospodine Cvetkoviću. Dobroveče Mirjana i bolje vas našao. I evo za početak da ja dam vama jednu olovku sa tog skupa u Tirani, pošto smatram da pored sve digitalizacije i svega, jednostavno mislim da je olovka i dalje najosnovnije sredstvo za novinara, a na njemu je i parola tog skupa, love your neighbor, odnosno ljubi bližnjeg svoga. Eto, da, da, da. Tako da, eto, to je mali poklon za redakciju. Hvala, da, baš vam hvala, da. Dakle, gospodine Cvetkoviću, ja sam videla da je delegacija, i vi ste bili u toj delegaciji, delegacija Srpskog pokreta obnove, bila u Tirani. I sada, ako možemo evo iz prve ruke da saznamo prvo kakav je to doručak, ko je to organizovao i otkud baš se povodamo. Pa pazite, prvo i osnovno, taj balkanski molitveni doručak, da tako kažem, to je u stvari više kolokvijalni naziv koji mi koristimo ovde da bi ljudi bili svesniji kako to izgleda i da to jeste po uzoru na američki molitveni doručak i napravljen u ovom regionu i da to traje evo već 15 godina i duže, ali 15 godina institucionalizovano kao skup jugoistočne Evrope. Tako da taj skup okuplja dobre ljude iz, da kažem, svih zemalja Balkana. Tu obično prisustuju i ljudi iz kongresa, odnosno iz senata, bivši kongresmeni, bivši senatori. Sada je prisutan bio, recimo, i pomoćnik zamjenika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, Pete Maroko. Tako da, kažem, jednostavno, to je obično, dešavalo se, znači, svake godine se menja, da kažem, lokacija skupa. Recimo, 2014. je bila u Skoplju, 2016. je bila u Beogradu, 2015. je bila u Rumuniji, 2017. u Bugarskoj. Ako Bog da, znači, ove godine je bila u Tirani, ako Bog da, do godine će biti u Solunu, u Grčkoj, tako da se ja iskreno nadam da ćemo i tamo biti prisutni, što bi se reklo možda i u nekom većem broju, širem skupu, da Srbija bude zastupljena na takvim skupovima. Mislim da je to veoma bitno, da je to nužnost, da jednostavno bilo ko iz Srbije bude na svim mogućim skupovima koji mogu da utiču, a makar malo, na naš život. No i na ovu parolu. Ljubi bližnjeg svoga, pa vrlo teška parola, paradoksalno, deluje na prvi pogled vrlo laka parola. Ali šta je tu teško? Najčešći konflikti, kad pogledamo pogotovo Balkan, najčešći konflikti su bili upravo između bližnjih. Znate, lako je Srbima, na primjer, reći da vole neki afrički narod ili, ne znam, azijski. Isto tako, lako je bilo kome i Albancima, recimo na Kosovu, lakše je da kažemo isto volite neku afričku zemlju ili ne znam šta, nego svoje komšije Srbe. Mislim da jednostavno to Hristovo učenje da ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe podrazumeva veliko odricanje i ujedno put kojim može da se živi, da tako kažem, i u miru i u saživotu, da jednostavno napreduje ceo, evo da prenesemo sad to u naše vreme i u naš prostor, ceo region da znači ima jednu budućnost koja može da bude na korist svima. I to je neka osnovna poruka, znači da jednostavno treba da se upoznamo, da treba da vidimo šta je to što odlikuje jedne, druge, treće. Znate, imao sam fenomen, ako smem... Naravno, naravno. Imao sam fenomen na susret sa jednim Grkom u Tirani. Gospodin je fenomenalno to, da kažem, sažao, bio sam potpuno inspirisan njegovim rečima. On kaže ovako, ja sam Grk, ali nisam Grk. Kada pogledam šta je sad. Kaže, ja sam Balkanac. Ja svugde gde odem i gde se nalazim, ja govorim da sam Balkanac. Ja ga sad pogledam, kažem, pa dobro, svi smo Balkanci. Pa kaže, upravo to vam govorim. Sad zamislite situaciju da svi mi na Balkanu, koji, opet citiram njega, nismo slični, isti smo. Znači, imamo istu
muziku, imamo iste kulturne korene, imamo zajednički prostor koji delimo vekovima, imamo istu istoriju koja je naravno opterećena bila i problemima i konfliktima i ratovima, jeste, kao i ceo svet. Da li postoji region u svetu koji nije bio u konfliktu? Da. Imali smo svetske ratove. Znači, zemlje Evropske unije, na primjer. Znači, zemlje Evropske unije, naravno, tu se uvek uzme ona Nemačka i Francuska koje su osnivači Evropske ekonomske zajednice, odnosno zajednice za čelik, ugalj i čelik. Znači, iz 53. Od 53. vi do sada ste napravili jednu Evropsku uniju, da kažem uniju država. I gde smo mi tu kao Balkan? Zamislite samo, to opet kažem, vraćam se na tu priču tog prijatelja Grka, kaže, kada bismo svi udruženi, znači ne propagiramo ujedinjenje kao takvo, nego udruženi nastupali. Znači 60 do 70 miliona ljudi na Balkanu živi. I sad zamislite samo koliko bismo mi kao region, kao skupina, bili uticajni i mogli da napravimo dobru budućnost za sve ljude koji žive na prostoru Balkana. To bi bilo, znači, bili kada bismo... Kada bismo uspeli da se dogovorimo i... Kada bismo uspeli samo da upoznamo, makar za početak da upoznamo jedni i drugi i da upoznamo te neke razlike. Ali da, to sam htela da vam kažem, da imam taj utisak da se mi nedovoljno poznajemo, da se narodi na Balkanu nedovoljno poznaju, da mi čak najbliže komšije malo možda znamo. Evo, pogledajmo. Ja stvarno sam bio fasciniran Tiranom, to mi je prvi put da sam bio u Albaniji, to mi je prvi put da sam bio u glavnom gradu Albanije. Fasciniran upravo u tom smislu. Da mi uopšte nemamo predstavu, mahom, nemamo predstavu i nismo ni zainteresovani. Ja sam pričao sa nekim svojim prijateljima kad sam se vratio, sad neki su zaista slušali te moje utiske, bili zainteresovani, neki su reagovali, pa dobro, ni ne zanima me. Ili imamo neke predrasude? Predrasude, pazite, ja kažem, ja mislim da, pa prosto sad da ne generalizujem, ali veliki broj naših građana ima asocijaciju na Albaniju samo vezanu za albansku Golgotu. Znači, bukvalno dok prelazite i dok prilazite Tirani i prelećete avionom ta brda, odnosno te planine i taj krš, znači, ja znam da imam kolegi iz predsjedništva sa Pomilanu Uroševiću i meni, su iste ideje prolazile kroz glavu, upravo to, asocijacije na tu Golgotu 1915. Dakle, jednostavno, mi smo, zaista imamo o Albaniji vrlo malo znanja. Da. I o albanskom narodu i o albanskom jeziku, na kraju krajeva, pogledajte, da li i koliko ljudi u Srbiji govori, na primjer, albanski jezik. Mi smo, sva sreća, govorimo isti jezik, pa nas, mislim, razumemo jedni druge i u Hrvatskoj i u Bosni. Možemo se razumeti i sa Bugarima. I u Crnoj Gori. I u Crnoj Gori, u Makedoniji, da. Neko od nas može i u Sloveniji da bude dobro da se razume, ali kažem jednostavno, na primjer, sa Albancima, pa eto, tu dolazimo onda do problema i sa Kosovom, odnosno problema Kosova, što imamo stanovništvo koje, da tako kažem, se međusobno ne razume. Ali, gospodine Cvetkoviću, da se ipak vratimo na one godine neke, možda srećnije, ljudi koji su živjeli na Kosovu i Metohiji su govorili i albanski, Srbi su govorili albanski, a Albanci su govorili srpski. Tako je bilo u školi, se, na primjer, učio jezik sredine. Da, ja se sećam da smo čak i u Beogradu imali na televiziji Beograd vesti na albanskom. Imali smo vesti na albanskom, da. Iako sam to kao dete, uvek mi je bilo zanimljivo zašto ne piše vesti, nego piše lajmet. I bilo je sasvim normalno da to pogledamo, da. E sad, kažem, da li mi danas znamo, recimo, šta se uopšte piše u medijima na Kosovu? Da li mi uopšte imamo želju da znamo to, ili smo svi... Misle, albanski mediji šta pišu o situaciji na Kosovu? Mediji na Kosovu? Da. Koji su mediji na Kosovu? Na kom jeziku pišu mediji na Kosovu? A misle, na Kosovu, ne, sada smo se prebacili iz Albanije na Kosovu. Ne, baš kažem, na Kosovu. Na Kosovu, da. Jer, pazite, imamo situaciju da se sada nekoliki pravci delovanja pojavljuju pred nama. I neki ljudi propagiraju, znači, rešenje Kosova kao zamrznuti konflikt. Meni i ljudima oko mene stvarno nije jasno šta znači zamrznuti konflikt u tom smislu kao rešenje problema. Pazite, ili imate konflikt, ili ga nemate. Ili imate rešenje. Ako propustimo istorijski moment za neko rešenje, čekajući da dođe nešto bolje, nešto drugačije, da. Prvo, naravno da niko ne može u svetskim tokovima da garantuje nikome ništa. Znači, mi nemamo predstavu šta može da se desi za 5, 10, 15 godina, osim ako nismo u nekim institutima i ako ne pravimo analize, projekcije i ostalo. A činjenica je da se kod nas građani mahom opredeljuju daleko od nekih analiza, da kažemo, nekih instituta stručnih i tome slično, nego jednostavno se opredeljujemo više po emocijama. Sada dolazimo do sledećeg pitanja, mog pitanja vama, evo, pošto ste tu. Da li je
rešenje, ikako, držati konflikt. Konflikt je sukob. Znači, ajde malo da raščivijamo neke stvari i da prosto logički posmatramo neke stvari. Da li je možda naša generacija pozvana da napravi nekakav istorijski korak? Da naprosto postanemo vizionari malo. Znate, imam utisak da smo svi toliko se ušančili, toliko se ograničili. Mi se bukvalno bavimo samo nekim perifernim stvarima, mi se bavimo posledicama najčešće. I istorijom se bavimo. Istorijom ja se bavimo, mislim, ali bez previše znanja. Da. Znate, nismo mi zainteresovani da nam istoričari pričaju o istoriji. Mnogo nam je draže da nam neki... I šekskim pesmama. Ne, pazite, mnogo nam je draže da nam neki osuđeni ratni zločinci govore o istoriji. Da nam oni interpretiraju istoriju. I pazite, kad to govorim stvarno, pazite, govorim kao Srbin, pa samim tim mislim o srpskim, da kažem, i vrlinama i manama. Ali isto tako bi, mislim, isto tako bi moglo da se to razume i da govorim kao Hrvat i kao Slovenac, ja sam delimično i Slovenac, tako da eto, može i tako da se gleda. Znači, mi moramo da shvatimo patriotizam onako kako je normalno. Da se vratimo malo, recimo, Isidori Sekulić i njenom poimanju patriotizma. Odnosno, u njenom eseju iz, ja mislim, 1932. pete, ne sećam se tačno, ali esej o malim narodima. Šta je njena poruka? Najumnije žene među Srbima tadašnjeg vremena, možda i danas, možemo da kažemo. Da. Znači, njena poruka je zašto je naš narod mali narod i dalje, zašto ostaje pored svih divnih stvari koje uradi, pored svih pobjeda koje ostvari, pored svih, da kažemo, napredaka i velikana, naravno, zašto ostaje mali? Pa samo ostaje mali ukoliko sam sebi dozvoli da bude mali narod u svom nekulturnom patriotizmu i nekulturnom nacionalizmu. Znači, mi sad imamo evo situaciju da nam neki ljudi ponovo prete da će da prave spiskove nepodobnih, da će oni da određuju šta je to patriotski, šta nije. Znate, ja stvarno ne mogu da verujem da 2000. godine su deca rođena, 2000. godine, i oni su sada punoletni glasači. Da li je moguće da ćemo u političkom sistemu dozvoliti da ta deca, koja nisu prošla sve ono što smo mi prošli, znači i demonstracije i od 9. marta pa na ovamo, ja sam tad 9. marta bio dete, ali kažem, posle su došle i studentske demonstracije i sve ostalo što smo doživjeli, da li je moguće da ćemo da će ta deca odrastati, znači, u prisustvu jedne političke koncepcije, da ne kažem ime čoveka, mislim, nije bitno, ali političke koncepcije koja je spremna da pravi šou. Znate, ja se uvek setim profesora Vladete Jankovića. On je u jednoj emisiji, na Studiju B, čini mi se da je bila emisija, on je rekao sledeću rečenicu tom čoveku u lice. Vi ste jedna obična budala i pajac. I znate, prosto je vreme običnim budalama i pajacima reći da su to. Da jednostavno ne mogu više da se igraju sa životima novih generacija. Znate šta je pobeda iz Tirane? Šta je patriotski, po meni, najviši čin? To što se srpska zastava videla u kongresnom centru, to što je govorio potpredsednik Skupštine, gospodin Vladimir Marinković, svim tim okupljenim ljudima, to što je na stolovima za sve to vreme bila voda sa bukuljem. Neću da kažem ime firme, nisu platili reklamu, ali voda sa bukuljem. I sad zamislite, kada bismo mi, da vratim priču na onog prijatelja Grka, kada bismo nastupili kao region jugoistočne Evrope, koji bi objedinio ceo Balkan, šta mislite da ta voda ne bi mogla da se nađe, na primjer, na konferenciji u Davosu? Ili na Vašingtonskom molitvenom doručku? Pa zar ne mislite da je to patriotizam? Ekonomski patriotizam, da. I naravno, neko bi imao koristi materijalne. Ali dosta više je priča o velikim idealima koji se realizuju tako što mnogi ljudi izginu, a neki ljudi se obogate. Znate, ti što su se obogatili, gde su oni sada? I opet da kažem, samo još jedna stvar. Isto situacija iz Tirane. Utisak iz Tirane. Bili smo na večeri u predsjedničkoj palati. To je palata brigadira, tako je zovu. I sada... To je napravljeno bilo, znači, više ljudi za jednim stolom. Između ostalog, za našim stolom je sedeo i predstavnik Kosova u Albaniji. Nezavisno Kosovo. Zaboravio sam, stvarno se izvinjam, zaboravio sam ime, imam na vizit karti, ali šta je sada tu priča? Jednostavno, on je čovjek razgovarao sa drugim tu ljudima za stolom, mi smo razgovarali, i Milan i ja smo razgovarali sa nekim drugim ljudima oko stola. I on je u jednom momentu, pričajući sa čovekom koji je sedeo pored njega, govorio o odnosu Makedonaca i Albanaca. Zašto Makedonci ne uče albanski, a Albanci moraju da uče makedonski, znači u Makedoniji. I kako je nastavila se ta rasprava, okrenuo se ka meni, ka nama, u stvari
za drugim delom stola i rekao, vi ste nam ubijali decu. Na što ja stvarno nisam želeo da učutim, ja sam rekao jednu stvar ovako i to direktno i bez ikakvih rukavica. Mislim, prešao sam na ti tada bio. Ne možeš to nama da govoriš. Znači, kažem, pored mene je bio isto član predsjedništva SPO, gospodin Urošević. Znači, ja sam rekao, izvini, ali nama je taj što je vodio besmislene ratove po celoj Jugoslaviji. Taj je nama pokušao da ubije dva puta predsjednika stranke koga svi vi ovde za stolom i svi ovde znate. I onda je on nasmijao se onako i kao, a ja sam nastavio dalje. Mi znamo, vi pričate da su decu vašu ubijali, ali mi znamo ljude koje je taj režim ubio. Ja sam znao te ljude. Ja znam njihovu... A bilo je obrnuta situacija. Ne, ali ja znam... Naravno, naravno, ali kažem, ja sam jednostavno rekao, ja znam decu koja su odrasla bez roditelja zato što je taj čovek vodio Srbiju tako kako je vodio. Da. I šta sad, o čemu pričamo? Naravno, kažem, on se učutao, drugi isto sa Kosova, neki Albanci koji su bili tu, su rekli, ne možeš tako da pričaš, Milošević je ubio i svog učitelja Stambolića, i tako, kažem, jednostavno se ispeglala situacija, ali kažem, jednostavno, naravno, u svim ratovima je bilo žrtava sa obe strane, ne sme niko da pomisli da ja, kada govorim o nekim našim manama, da relativizujem naše žrtve. To je nešto što nam stalno spočitavaju, kao vi, čim kažete da je bilo zločina srpskih, onda niste dobar Srbin, onda, pa, setite se, da, bio je neki duel isto 90-ih, kada je bilo reči, ne volite pištolje, puške, pa kakav ste vi to Srbin? Da. Ali, gospodine Cvetkoviću, o čemu ste zapravo vi tamo razgovarali? Koje su bile glavne teme? Da li je Kosovo bila glavna tema? Da li je bilo ime Makedonije glavna tema? Da, znači, jednostavno, glavna tema. Glavne teme takvog skupa su slične glavnim temama skupa u Vašingtonu, a to jeste, da kažemo, pokušaj da se Isusove, Hristove poruke primenjuju i u političkim odlukama i da jednostavno inspirišu ljude. Pazite, tu je bilo i ljudi iz poslovne sfere. Bilo je i sveštenika. Bilo je i sveštenika. Znači, ovaj pravite tu neku... Da, ali kažem jednostavno, mnogo bitnije od svega, to su te molitvene grupe, da tako kažem, potekle iz Amerike, koje postoje sada i u Rusiji. Postoji molitveni doručak u Rusiji, ne znam da li to mnogi naši građani znaju, ali postoji za poslanike Dume, postoji u Berlinu, postoji u Jerusalimu. Znači, jednostavno, pokušaj je da se okupe ljudi i nije bitno da li su, odnosno bolje da nisu iz istih partija. Znate, mi smo tamo bili, eto kažem, kao jedna, da kažemo, partija desnog centra, ali smo uspostavili komunikaciju i sa partijom, socijalističkom partijom Albanije. Znači, jednostavno, postoji tu razlika i sad, kad pomenuh socijalističku partiju Albanije, znate šta su, recimo, uradili domaćini? Domaćini su okupili svog sadašnjeg predsednika države i četvoricu bivših predsednika države. Da nas pozdrave, da se okupe, da svaki je govorio, svaki je, da kažem, izneo svoju neku viziju, ali poenta cele priče bila ta da smo svi, pa i neki predstavnici Nemačkog Bundestaga i tako, bili fascinirani time da su, znači, ljudi iz različitih političkih opcija, iz različitih perioda Albanije, bili na jednom mestu i obratili se. Što je kod nas nezamislivo. Nije samo kod nas. Ja sam prvo izmao istu tu asocijaciju, onda je čovjek iz Nemačke rekao to je nezamislivo iza nas, tako da nije ovaj... Da nismo ovaj... Nismo jedini, ali možemo učiti od komšije. Da. Možemo učiti od komšije, pa pokušati da neke stvari prilagodimo. Znate, mi, recimo, odnos sa Albancima, kad pogledate, malo pre sam govorio, da li je ovo istorijski moment da sedemo i napravimo neku strategiju. Taj narod kontroliše. Taj narod ima uticaj, znači, od Vardara pa do Jadrana. Da li smo mi svesni toga da to nije neka grupacija ljudi, nego je to jedna ozbiljna, da kažemo, nacija. Hajde da naučimo nešto i hajde da pokušamo da vidimo šta možemo da... Ali sad ću vas prekinuti. Sad neko možda zamere i kaže sad vi to u tom momentu kada se otvara granica između Kosova i Albanije i vi sad kažete od Vardara do Jadrana, imaju oni uticaj i malo tamo možda do Vranja. Imaju oni uticaj i do Vašingtona. Znate, imaju. Ali da li je to, znači, onda razlog da sednemo i da vidimo šta možemo da uradimo? Zajedno, jer pazite, opet postavljam pitanje, konflikt. Pa za koga ga zamrzavamo? Šta čekamo, da se poboljšaju okolnosti pa da može da se ponovo ratuje?
Jer pazite, vi ako zamrznete konflikt, da biste ga odmrzli, vi ne možete da odmrznete rešen problem. Da. Vi odmrzavate konflikt da biste ga rešavali, onda konfliktno. Kažem, jednostavno, paradoksalna je situacija o kojoj niko ne želi da logički razgovara. Da, ali sad to kad sam spomenula, dakle, mnogi govore o stvaranju Velike Albanije na Balkanu, dakle, postala i kod nas, jel tako, ideja Velike Srbije. Sad nekima ta ideja Velike Srbije nije smetala, a možda tim istim ljudima kojima ideja Velike Srbije nije smetala, sada smeta ideja Velike Albanije. Znate kako? Imam utisak da svi zaboravljamo drugu stvar, a to je da smo imali veliku Jugoslaviju. Mi zaboravljamo, sad stvarno neću da govorim sa neke jugonostalgičnog aspekta, ali okrenimo se ka zapadu, našem zapadu, i vidimo šta, vidimo komšije sa kojima smo imali zajedničku kulturu, zajednički jezik, zajedničku državu. Politikin zabavnik se je štampao u Beogradu na ćirilici, a za tržište na zapadu se je štampao na latinici. Pa odete na more na Jadran, pa čitate latiničan, pa se vratite, pa čitate ćiriličan i tako dalje. Zašto to govorim? Zato što jednostavno, da li je i tu vreme da pravimo mostove neke, da napravimo neku saradnju i da kažem, znamo šta nam je zajedničko, u redu, znamo šta nam nije zajedničko. Ali pazite, vi imate jednog Meštrovića, Ivana Meštrovića, koji govori o Vidovdanu i pravi vidovdanski hram. Mislim, ogromno je neznanje. Znate? A to je najveći problem naroda na Balkanu. To je najveći problem svega. Pazite, da li vi znate da je Ivan Meštrović napravio jedan projekat Vidovdanskog hrama i da je Ivan Meštrović govorio o tome da je Vidovdan i da je Kosovo, da je kosovski mit stožer jugoslovenske nacije, jugoslovenskog naroda. Znači, hoću da kažem, pazite, vi imate varijantu da smo mogli i možemo da okupljamo ljude, a možemo i da se zavađamo i da ratujemo. Nažalost smo i to doživjeli i to videli. Pa ja ne znam zaista da li postoji iko normalan, da tako kažem, kome je do rata danas. Znači, ja kažem, mi imamo, da tako se izrazim, politiku Srpskog pokreta obnove, koja je od početka govorila o nekim rešenjima. Neka su možda bila pogrešna, ja ne mislim tako, neki će reći bila su vam pogrešna ta rešenja. Ali ja stvarno mislim da jednostavno ideje Srpskog pokreta obnove dobijaju na značaju kako vreme prolazi, makar ih ostvarivali i neki drugi ljudi, sasvim nemamo taj sujetni moment, pa moramo mi to da sprovedemo. Znači, ne, mi smo i u svim koalicijama govorili šta treba da se radi. Ta ideja jeste, je li tako, Srbija u Evropskoj uniji, sad, da li će se ta ideja ostvariti, da li ćemo doživjeti da Srbija uđe u Evropsku uniju, ali sad već kad govorite o svim tim državama na Balkanu, neke od njih su već u Evropskoj uniji, neke još nisu. Neke od tih država na Balkanu su u NATO-u, skoro većina. Mi nismo. Da li bi to možda rešilo problem odnosa na Balkanu? Ulazak svih država Balkana u Evropsku uniju i ulazak svih država Balkana u NATO. Opet da vratimo priču na ono što ste rekli. Nekima je koncepcija Velike Srbije bila, da kažemo, prihvatljiva, nekima je Velika Hrvatska prihvatljiva, nekima je Velika Albanija prihvatljiva, opet drugima je to sve neprihvatljivo, odnosno konsekventno neprihvatljivo, i opet imamo na sve to prizivanje nekih majki, znate, majke Rusije, majke Turske, majke ove, majke ove, a ja bih ipak vratio priču na Šantića. Vrlo banalno, vrlo, zašto na Šantića? Pa vi imate njegovu pesmu Ostajte ovdje. Imate jedan stih tamo koji kaže a majka vaša, zemlja vam je ova. Da. I dokle mi ne shvatimo da nam je Balkan naša majka, i dok ne shvatimo da je Srbija, hajde da se svedemo na Srbiju, pričamo o Srbiji, živimo u Srbiji. Dakle, da je to naša majka, u redu. Kako da je unapredimo? Kako da je podignemo? Kako da napravimo zaista Evropu u Srbiji? Dakle, zašto je bitno ući u Evropsku uniju? Svi euroskeptici pričaju raspašće se Evropska unija, i to, Mirjana, znate i vi i ja, da se to priča od 89. u Srbiji. 90. Da dok Srbija uđe u Evropsku uniju, dok uđe, ona će se raspasti i tako dalje. Ali opet se postavlja pitanje u redu. Da li mi treba da čekamo i tu? Ko u ovoj zemlji i zbog čega propagira čekanje? Zemlje koja, kako živi? Ajde sad da vratimo na život celu ovu priču, jer to i jeste poenta. Ljubi bližnjeg svoga da bi živeo na kraju krajeva. Ako vama jedan inženjer u Srbiji
ima 500 do 800 evra platu u državnoj firmi. I naravno, postoji, da kažemo, privatna firma gde on može da pređe za veću platu. On će to sigurno uraditi zato što on ima svoje troškove života, on ima svoju porodicu, treba platiti školovanje, treba kupiti opremu za fizičko, za sve moguće treninge i sve ostalo gde deca sada idu. Znači, sve to treba platiti, a naravno, eto, imate šansu da platite, da imate veću platu. Ali ako vam se otvori kombinacija, da možete da odete da radite u Slovačkoj ili Nemačkoj za 3 do 5.000 evra, šta, nećete otići kao inženjer? Ajde da mi razgovaramo o tome kako da u ovoj zemlji bude Evropa. Zašto da idemo stalno negde? E, to je ono što evrofanatici isto greše. Narodu se uopšte ne govori šta je prednost jednoga ili drugoga. Narod uopšte ništa ne sluša sem što gleda slike i što se opredeljuje prema emocijama. A emocije na Balkanu mogu da budu samo upaljač. Da, da. A mogu i da budu fenomenalne vizije. Pa pazite, mi smo imali Aleksandra Ujedinitelja, koji je stvarao Balkanski savez tada, 1930. godina. Znači, tada je smatrao da treba napraviti savez sa Turskom, sa Bugarskom. Pazite, to su zemlje s kojima smo ratovali, protiv kojih smo ratovali. I da objedini te zemlje protiv kojih smo ratovali sa zemljama sa kojima je bio saveznik. A mi danas, 2018. ćemo da pričamo non stop o jednom izgubljenom ratu ili o više izgubljenih ratova, da mrzimo te sa kojima, protiv kojih smo ratovali, da prizivamo pomoć drugih koji su možda i daleko od nas, a ćemo mrzeti komšije koji su tu pored nas, koje mogu da nam zaista pruže ruku, da nas podignu kada padnemo. E, to je opasno. I zato kažem, nema, nažalost, nema neke velike razlike, da opet bude malo banalan, među opozicionim strankama. Jer vidite, recimo, vezano za konflikt na Kosovu, šta je rešenje koje nude oni koji odbijaju dijalog koji je, da kažem, kako tako pokrenut? Šta je njihovo rešenje? Da su to ponovo barikade na Jarinju? Neki opozicioni lideri su stvarali barikade na Jarinju. Mislim, danas opozicioni lideri. Da. Zato kažem, mi stvarno moramo da napravimo neku nacionalnu strategiju šta je naš interes. A to što je naš interes, da zaista bude patriotizam tipa Kočića, tipa tih nekih velikana srpske nacionalne misli, a ne nekih političara ili tajkuna ili ne znam čega. Ali mi ćemo se svakako, gospodine Cvetkoviću, ponovo kada govorite da bi mi trebali da imamo neku strategiju nacionalnu, tako, državnu strategiju. Mi ćemo se sada oko ovog Kosova ponovo podeliti i već se delimo, je li tako, i ako bude referenduma da li priznati Kosovo, ne priznati Kosovo. Delimo se zbog Kosova, delimo se zbog Evropske unije, posebno se delimo zbog NATO-a. Kako je mislite da tu može da se ovaj... Pa pazite, vojna neutralnost, ajde da krenemo u stvari malo obrnutim redom. NATO kad se pomene, naravno imate, kao i za malo prije što sam rekao, evrofanatike, euroskeptike. I za NATO imate, da kažem, ljude koji su a priori za i ljude koji su a priori protiv. Posebno vi iz Srpske pokrete obnove, ja mislim da je to možda jedina stranka u Srbiji koja onako otvoreno se zalaže za ulazak Srbije u NATO. Ali da li mislite da većina građana zna zašto? Pa znaju oni koji gledaju Kanal 9. Zato što mi o tome govorimo. Ne, ali zaista... Ne zato što propagiramo tu ideju, nego dajemo mogućnost ljudima da se upoznaju sa... Vi ste, Mirjana, bili na tragu suštine. Crna Gora je u NATO-u, Hrvatska je u NATO-u, da kažemo, malo susedni Slovenci su u NATO-u, Mađarska je u NATO-u, Rumunija je u NATO-u, Bugarska je u NATO-u, Grčka je u NATO-u, Makedonija juri i teži ka NATO-u. Avioni već nadležu u Crnoj Gori. Albanija je u NATO-u, znači Kosovo je pod, da kažemo, kvorom, samim tim NATO je tu. I sad, znači, imamo varijantu da u Bosni, bez obzira što pričamo, Bosna i Srbija nisu, ali i u Bosni je, jel tako, isto, da kažemo, određeno međunarodno prisustvo koje je, da kažemo, NATO-sko, jel da? Znači, ostaje Srbija, koja je vojno neutralna. I ja kažem, ima mnogo građana stvarno koji su za vojnu neutralnost, ima mnogo ljudi sa kojima sam razgovarao i koji imaju, da kažem, zaista realan pristup tome. Ali ono što nije realno u tome svemu je što odbijamo činjenice. A činjenice su da vojnu neutralnost ne proglašavamo skupštinskim deklaracijama. To je nemoguće. Moguće je, ali to nije zaista vojna neutralnost. Da li je vojna neutralnost to da, kažem, Srbija bude crna rupa? Da kažemo, ok, NATO je svuda oko nas,
ali mi eto nećemo u NATO zato što su nas bombardovali pre 19 godina. Pa znate, tom nekom logikom bi verovatno mi ostali samozadovoljni, samodovoljni sebi, samozaljubljeni u sebe i ne bismo nikada od Srbije napravili Pijemont oko koga su se okupljali i u koji su dolazili da žive i Nemci i Slovaci i koliko, evo, Vojvodina je puna, znači raznih nacionalnih grupa, doduše ostalih i od Austro-Ugarske. Da. Ali činjenica da su ostali u Jugoslaviji, ostali su i u Srbiji. I sad se postavlja pitanje zašto mi bežimo od svoje suštine, a to je da prosto pogledamo, ja kažem, mi uopšte ne moramo da ubeđujemo ljude da su Jugosloveni. Neka budu ljudi ono što osjećaju i kako se osjećaju. Ali je činjenica da mi moramo da budemo svesni da nam je geografsko poreklo, kao i namirnicama, Balkan, da nam je rodno poreklo Južni Sloveni. A da smo tu susedi sa nekim, da kažemo, narodima koji ne pripadaju toj grupaciji, ali delimo taj zajednički životni prostor. Znate, veoma je opasno razmišljati o velikim teritorijama, a ne razmišljati šta je sa stanovništvom koje živi na toj teritoriji. Pa uglavnom se, kada je reč o Kosovu, tako razmišlja. A tako se razmišljalo, tako se razmišljalo i u Hrvatskoj? Da, tako se razmišljalo. Te kvazi, nazovi patriote, uvek razmišljaju o teritorijama, a nikada o ljudima koji žive ili koji ginu za te teritorije. Pazite, nekima ne smeta to da odjednom imaju pare da kupe kuće po Sremu, je li tako? Nekima ne smeta to da vam blokiraju zapadne račune i da na zapadnim računima imate zapadne novce, ali zato ajde da neki obskurni festival, da kažem, zabranjujemo tako što ćemo da demonstriramo, tako što ćemo da pravimo scene, to će naravno mediji da prenose. Stotinak učesnika festivala, stotinak demonstranata, neki će da peju Internacionalu, neki će da viču zvižde, policija će da se angažuje, potrošit će se novac poreskih obveznika na sve to. A gde je suština ičega? Gde je vizija? Zašto ovaj narod, zašto moj narod, zašto vaš narod neće da bude vizionarski narod ponovo? Znate, zašto smo se zaista prihvatili toga da budemo posmatrači reality show? Zašto smo mi prihvatili kao narod da budemo ograničeni? Nemojte, znate, često ljudi iz opozicije mi govore, to je rezultat vlasti. Ma nije. Tu se ne slažemo, verovatno. Ali nije. To je rezultat nacionalne odluke. Nas, građana. Znate, svi imamo kablovske televizije, svi imamo digitalne televizije, svi imamo internet na kraju krajeva. Zašto gledamo sadržaj koji nas zaglupljuje? Zato što to narod voli. Potpuno besmislena teza. Zašto ne čitaju ljudi knjige? Ali zašto oni koji bi trebalo o tome da, sad pravimo malo digresiju, ali sve jedno, oni koji bi trebalo o tome da vode računa, je li tako, pre svega ministarstva kulture, neka druga ministarstva, zašto oni ne preduzmu nešto da se to promeni? Jer spominjemo tu Jugoslaviju, ipak je nekako drugačije bilo, mnoge stvari možda nisu valjale po mišljenju Srpskog pokreta obnove u toj Jugoslaviji. Kada pominjemo Jugoslaviju, Mirjana, ali svi mahom pominjemo Jugoslaviju nastalu posle 44. Zašto ne pominjemo Jugoslaviju nastala 18. Jugoslavija je nastala u 19. veku. Dobro, ja spominjem... Ne, ne, znam, ali hoću da... Ne, ne, Jugoslavija je to preču. Ali recimo, niko ne pominje Jugoslaviju kao jugoslovensku ideju koja je nastala među Srbima i Hrvatima i u Austro-Ugarskoj i ovde u Srbiji među, da kažem, prosvetiteljima, među... Znate, setite se Dositeja Obradovića. Zašto ne čitamo Dositeja Obradovića? Zašto se mi, o čemu pričamo kada pričamo, zašto svodimo sve na tako banalne stvari, a onda dolazimo do problema koji nisu uopšte banalne? Što mladi, koje spominjemo večeras, možda neki mladi ni ne znaju ko je Dositej Obradović, zato što znaju ko je tamo neki učesnik zadruge, njega prepoznaju. I sada, Mirjana, vi ste rekli zašto Ministarstvo kulture, zašto državne institucije, ili tako? Državne institucije. I onda ste rekli u... Oni koji se bave medijima. U toj komunističkoj Jugoslaviji je bilo drugačije. U toj komunističkoj Jugoslaviji je bilo jedan državni kanal, je li tako, u svakom republičkom i pokrajinskom centru. Dakle, tu je bila jedna televizija. Vrlo je lako kontrolisati jednu televiziju i tu onda staviti urednike koji će raditi kako treba. Gospodin Cvetković, mi uključujemo gledalce, pa evo gledam na sat, vreme da uključimo gledalce. Poštovani gledalci, možete da se uključite ovaj razgovor sa direktorom, neko će mi zameriti zbog ovog apsusa, sa direktorom Srpskog pokreta obnove, gospodinom Aleksandrom Cvetkovićem. Tema jeste pomirenje na Balkanu. Da li vi verujete
Evo, pitanje možda za vas. Da li vi verujete da narodi Balkana mogu da žive drugačije nego što su živjeli u nekim prošlim vekovima? Da li ovaj 21. vek može da bude kao što je možda bio početak 20. veka, kada vi o čemu sve vrijeme, gospodin Cvetković, ja vas pažljivo slušam, govorite o tim nekim pokretima koji su i nastali na teritoriji Balkana, pokretima koji su želeli da ujedine narode, pokretima koji su želeli da pre svega u tom nekom kulturološkom smislu ujedine narode, a ne da nametnu neku svoju, jel tako, politiku. Ali pre nego što se uključe gledaoci, vratit ćemo se mi još na ovu temu jer će nas vratiti gledaoci, ja bi ovo iskoristila i vaše gostovanje, pošto evo, čini se da je 25. godišnjica, jel tako, junskih demonstracija. Nisam nekako videla da su to mediji propratili, nisam primetila da su mediji propratili ono što se dešavalo u junu 1993. godine, 25 godine, 3. godine, da, 92. je bio valjda Vidovdanski sabor, ali tako. Da, da. 93. 1. juna, da. Da, to je posle onog događaja u Skupštini kada je... Kada je radikalski poslanik je udaljio poslanika SPO-a Nikicu Markovića. Da. A pre toga je trajala rasprava o smenjivanju Dobrice Ćosića. Dobrice Ćosića kao predsjednika, da. To se sve dešava u Saveznoj skupštini. To se sve dešava u Saveznoj skupštini. Ispred Saveznoj skupštini se počeo okupljati narod. Stigao je i predsjednik SPO, gospodin Drašković, sa suprugom, koji su inače krenuli bili na neku privatnu proslavu svoju godišnicu. Eto, umjesto svoje godišnice napravili su nama istorijsku godišnicu. 25 godina posle. Znate, mi živimo u zemlji koja, opet ponavljam, potpuno zaboravlja, potpuno se ne dotiče nekih svojih istorijskih momenta, pa samim tim se ne dotičemo recimo ni te 93. Da li se današnja Srbija seća da su Bill Clinton, Boris Jeljcin, Konstantin Mitsotakis, François Mitterrand, da su svi skočili u zahtevu... Ali i opozicija u Srbiji je tada dala podršku i Srpskom pokretu obnove. Ja se sećam da to veče kada je bilo hapšenje da je, evo, Nenad Čanak, da ga spomenem, on je među prvima došao, tako koliko se ja sećam. Ali pazite, mnogo veći problem je u tome što, zaista kažem, ogroman broj ljudi ne zna ili je namerno ili je slučajno zaboravio da je to bilo hapšenje i privođenje i maltretiranje i batinanje ljudi samo zato što su se okupili u znak revolta i protesta, što je poslanik u Skupštini udario poslanika. Opet ćemo se vratiti na početak veka, odnosno ne baš, na 30. godine, kada jedan poslanik srpski, gospodin Puniša Račić, upucava, odnosno ubija poslanike srpsko-hrvatske koalicije, odnosno Pavla Radića i još neke, sad sam zaboravio da... Ali poenta cele priče je, znači, to se dešavalo tada i tada je nastala jedna ogromna državna kriza koja je mogla da rezultira promenom cele koncepcije države i sve. Ali ja moje pitanje na opoziciju, na tadašnju opoziciju, koja je na neki način bila ujedinjena oko tog, i tada su bila neka razmimoilaženja među opozicionim strankama u Srbiji, ali u tim nekim ključnim momentima je opozicija mogla da se ujedini i da se objedini. Sada ne imam taj utisak, dobro, sada nije opozicija, ali nemam taj utisak. Ali zvoni telefon pa ćemo da uključimo gledaoca ili gledateljku. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Da li imamo nekoga na vezi? Režija, da li imamo nekoga na vezi? Halo? Nisam rekla broj telefona, ali znaju gledajte. Halo? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Halo? Izvolite, gospodine. Gospodine, molim vas, ako hoćete da postavite pitanje... Ja hoću da postavim pitanje zašto oni... za vreme cele koje emisije pričaju o prošlosti. Nas interesuje današnjost i budućnost. Dobro. Dobro, vi imate utisak da priča o prošlosti? Ovoga naroda koji žive od 25.000 platu,
i penzioneri koji imaju 25.000 platu. Dobro. E, dobro, hvala vam. Da, dakle, vi imate utisak da gospodin Cvetković više govori o prošlosti, ne govori o budućnosti, ali gospodine Cvetkoviću, dok se ne reše svi ti odnosi ili tako na Balkanu, nas trenutno u Srbiji najviše muči to što su niske plate, penzije. Čovjek je potpuno u pravu. Pa u pravu je. Ja vam to kažem. Ali pazite. Nas to muči. Naravno. Kako rešiti taj problem? Jasno, ali ja sam rekao, u suštini nije samo da sam pričao o prošlosti, ali okej, čovjek ima takav utisak, vjerovatno je to više čuo nego ono što smo pomenuli. A to je, ekonomski razvoj Srbije zaista jeste nužan. I zaista zato i podržavamo sve ono što je dobro i što će doneti razvoj ove zemlje. Prosto mislimo da je normalno da to podržavamo i normalno je, opet ponavljam primjer, sada da li gospodin shvata i da li ljudi shvataju. Znate šta je kada jedna flaša vode iz Srbije završi u inostranstvu? Ne jedna, naravno, to su ogromne količine, ali poenta cele priče, to je izvoz. Od toga se živi. Proizvođač te vode, naravno, ima mogućnost da podigne plate i naravno da ti ljudi mogu da budu zadovoljni i naravno da mogu da plate sve ono, ja sam pominjao, da naravno čovek koji je inženjer koji radi za 500 do 800 evra će sigurno pokušati da nađe sebi alternativu. A da mi moramo politikom da vratimo priču na neke stvarno realne teme. Da zaista moramo da imamo varijantu da se problemi rešavaju. Da se ne čeka ništa. Ja stvarno imam utisak da neko ovde nas zafrkava. Kao da zaista postoje neki ljudi ovde koji imaju interes nekih drugih, a ne naših građana. A ko su ti ljudi? Ne znam, zaista ne znam. Ali naprosto vi kada gledate i slušate te priče, kažem, o zamrznutim konfliktima, neka to nije samo Kosovo, to su često odnosi sa svim susedima. Pa eto ta priča i o NATO-u. Pa sve na vreme se onda izvlače po potrebi. Ta priča i o NATO-u isto, da li 19 godina posle moramo da stalno imamo na pameti samo trenutak bombardovanja. Ali evo, gospodine Cvetkoviću, valjda će se još neko uključiti, ja se opet vraćam na ovo pitanje, zašto insistiram na tom pitanju. Izvinite, Miljana, ali samo da budem do kraja samo misao, znači što se NATO-a tiče. Naravno, ako je bombardovanje, da kažem, ostalo upisano u istoriji, ali zašto ne bismo vratili priču i na pozitivne momente? Kažem, imam utisak da se na Balkanu pričaju samo negativne priče. I to je problem, zašto ljudi uopšte ne razmišljaju. I onda ljudi ne prepoznaju kada govorimo o nekim pozitivnim stvarima. Kada su neke pozitivne stvari, u stvari način da se bolje živi. Da, nekada ne prepoznajemo kada se govori, jer smo navikli, to ste potpuno u pravu, navikli smo da govorimo o nekim negativnim i ružnim stvarima. Ali vraćam se na ovo pitanje opozicije. Dakle, Srpski pokret obnove je u svom dugom periodu političkog života bio opoziciona stranka. Kako vi sada gledate taj odnos pozicije i opozicije u državi? Da li kao stranka koja je bila dugo u opoziciji i iznala jedan veliki teret borbe protiv režima Slobodana Miloševića, gledate na to u kakvoj je sada situaciji opozicije u Srbiji? Da li po vašem mišljenju bi trebala opozicija da bude jača, drugačija? Jesam vas začudila možda ovim pitanjem? Niste me začudili, samo jednostavno mislim da nisam baš najpozvaniji da učim opoziciju šta bi trebalo da radi. Ali baš zbog toga što imate opozicijalno iskustvo, zato vas to pitam. Pa i oni imaju vladajuće iskustvo. Svi oni imaju vladajuće iskustvo. Neka izvuku pouku iz toga. Mislite da bi mogli da izvuku više pouka? Mislim da bi morali. Mislim da bi morali. To je neka, da kažemo, sugestija. Svi su bili oni na vlasti, tako da imaju neke, da kažem, neke ideje kako to izgleda kada... Da. No, evo, telefon zvoni, pa ćemo, imamo još toliko vremena da uključimo novog gledalca ili gledateljku, ali da se odmah javite. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Evo, uključio sam se malo prije, pratim ovo. Mislim da li se slaže vaš gost sa mnom da mi tek trebamo da napravimo promene. I to duboke promene. Usklađivanje plata, usklađivanje penzija, ne po sistemu moj deka ima njegova rata ko moja plata. Prirodni odliv. Znate što znači za penzionera prirodni odliv treće dobe? Znači treba da se izdrži još 5 godina dok dete ne poraste.
dakle, usklađivanje plata i penzija, kada vi vidite masu ljudi u Grčkoj, da su svi nekako podjednako traže isti zahtev, znači da se tu neka demokratija i dešava. Dobro. A ovde imate velike razlike, tolike su razlike da verujte da udarim sankcije 10 godina, ja vam kažem da neko živi kao u Švajcarskoj. Da li je penzioner? Da li je sredovečna, srednja klasa? Kao Švajcarska. Neki su odavno u Evropu, a žive u Srbiji. Razumeli smo vas, pri samom smo kraju, dakle, eto, šta muči naše gledaoce i naše... Da. To je stvarno osnovni problem. Moramo da počnemo da radimo da bismo zarađivali. Znate, imam utisak kao da posle mnogo godina od raspada... Ali država mora da nam omogući. Ne, pazite, ali posle toliko... Država mora da nam omogući da možemo da radimo. Znate kako, Mirjana, da ima dovoljno radnih mjesta, da oni koji završavaju fakultete da mogu da se zaposle, pa i oni koji ne završavaju fakultete da mogu da se zaposle u firmama gde neće biti plaćeni samo 200 evra i gde neće biti... Naravno, ali kažem, prvo i osnovno stvarno što se ekonomije tiče, moramo da zaradimo pare. Činjenica je da smo mnogo ostali izgleda svešću na onoj priči o tome da su svi dobijali stanove, da su svi imali posao, da su svi imali... Ja kažem, to je nevjerovatna stvar. Čini mi se da je nešto, ovaj gledalac govorio nešto kao ona uranilovka što je ranije bila. Ali pazite, mi smo ipak se 90. formirali kao stranka da se borimo protiv tih nekih, da kažemo, devijantnosti socijalističke Jugoslavije. A bilo ih je. Ne možemo... Mi često bežimo kao narod i kao ljudi bežimo od nekih realnih stvari. Mi se sećamo sa nostalgijom nekih perioda života. Idealizujemo, možda nešto zaboravljamo. A činjenica je da zaboravljamo šta? Ljudi kažu, u Tito vreme moglo da se spava u parku. Čekajte, Mirjana, hoćete da kažete da su ljudi spavali po parkovima u Tito vreme? Ne, nego su spavali po stanovima. A sada spavaju po parkovima. No, pošto smo došli do samog kraja, nešto što bi trebalo da se najavi... Dakle, 8. juna, to je sad za nekoliko dana, je li tako, u Šapcu će se ponovo desiti neki susret balkanskih... Da, nije baš balkanski, u suštini jeste. Okupljamo neke naše, da kažemo, prijatelje iz drugih stranaka iz regiona. Doći će ljudi iz Demokratske partije socijalista, doći će ljudi iz Socijalističke partije Albanije. Znači, šta pokušavamo? Da upravo u različitim, da kažemo, i nacionalnim, ali i državnim, ali i ideološkim pristupima da napravimo neki konsenzus oko toga šta je za mlade, jer, kažem, dolaze ljudi iz omladine tih partija i pokušavamo da povežemo region na taj način da se čujemo. Znači, da jednostavno... I da se upoznamo. Da se upoznamo, naravno. Mladi iz SPO-a će se upoznati sa ljudima iz mladih iz DPS-a. Zašto? Zato da jednostavno imamo komunikaciju. Znači, pre svega iz Albanije će... Ne, kažem, bit će iz Crne Gore, iz Albanije. Trebalo je da dođu prijatelji iz Slovenije, ali oni su imali izbore sada u nedelju, tako da nisu mogli da se organizuju oko toga. Biće, naravno, i ljudi iz naših partija. Mislim da će doći i ljudi iz SNS-a. Ne znam za Savez vojvođanskih Mađara, treba da mi stigne potvrda, nisam siguran. Ali, kažem, jednostavna ideja je da okupimo mlade ljude koji se upoznaju. To je to. Iz opozicije niko? Ili ih niste zvali? Pa nismo imali... Da kažem, potrebu, prosto želimo da sarađujemo u regionu. Evo, ako režija dozvoli još da uključimo i ovog gledalca, dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Samo jedna mala ispravka vam. Dobro. Možda sam u uverenju da vi ne znate. Možda sam ja u uverenju da vi to ne znate. Raspitajte se koliko je prosječna penzija u Švedskoj, gde ima školovanih ljudi i mašinbravara i konobara. Dobro. Koliko je penzija u Švedskoj i koliko je u Nemačkoj. Ja tvrdim da je 700 evra, a kod nas je 130.000 evra. Da. I to nije uravnilovka. A na 25 dinara 30 evra hleb. Možda sam ja to napravila poređenje. Na 30 dinara hleb, on ima 130.000 penziju. To nije uravnilovka. Dobro. Hvala. Možda sam ja napravila poređenje koje vama nije odgovaralo da... Razgovarat ćemo uskoro o penzijama i ovim obećanjima da će biti penzija, evo, tako da najavljujem da ćete uskoro imati ove mogućnosti da čujete i o toj temi, pošto smo došli do samog kraja, dakle, Šabac, 8. jun, pa nastavljate, izgleda da možda će vam neko zameriti sada tu saradnju, opet će možda neko reći srpsko izdajnici. Pa znate kako nekako ste bili, kad god ste vi hteli nešto da
napravite neke prve korake, nekima to nije... Pazite, spomenuli ste 93. prepoznatljivo. 93. su uhapšeni Vuk i Danica i psovani kao izdajnici i premlaćivani kao izdajnici tada. Znači, ako smo bili izdajnici tada, pa dobro. Ali, kažem, ne verujem jednostavno, mislim da je ljudima stvarno u celom regionu dosta više sukoba. Znate, ja mislim da stvarno, mi samo treba da se odmaknemo malo od tih vesti naših koje smo nekako sami sebi nametnuli. Naravno, ista situacija je i u drugim zemljama. Znači, da ne budem pogrešno shvaćen. Da. Znači, jednostavno, kako svi na Balkanu... Kako, na primjer, Albanci gledaju na to da dolazi, da dolaze predstavnici stranke, čiji je predsjednik, ovaj, pisac koji je pisao knjige, na primjer, ruski konzul, možda... Pa zaista vam moram, reći da nismo imali nijednu neprijatnost i nijedan problem. Naprotiv, Vuka Draškovića veoma uvažavaju ljudi u inostranstvu. Znači, jednostavno to će neko reći, pa da, to je zato što on bolje stoji u inostranstvu nego u zemlji. Ali dajte da već jednom počnemo da cenimo ljude koje cene i drugi ljudi. Valjda, znate, prosto, pazite, za diplomatiju je valjda bitno da te cene ljudi u inostranstvu. Ne treba da vodiš kampanju po zemlji ovdje. Da. Evo, gospodine Cvetkoviću, meni je samo ostalo da vam se zahvalim što ste bili gost večeras u emisiji i da poželim i vašoj stranci, ali i ostalima, da rade na tome, na tom izmirenju i približavanju balkanskih naroda, jer mislim da je to ovaj za našu decu i buduće generacije mnogo bolja slika od one, što kaže gledala, da smo pričali o prošlosti koja se dešavala. Pazite, nemamo, Mirjana, mi u suštini nemamo drugu opciju. Da. U suštini nema drugu opciju. Ima mesta za sve narode na Balkanu. Pa ne, moramo da sarađujemo, to je to. Da. A i spomenuli ste, imamo za toliko vremena, ne znam da li ste gledali onaj film čija je ovo pesma. Ne. To je jako, evo, i za gospodina Cvetkovića i za vas, pogledajte na YouTube-u dokumentarni film. Čini mi se da je dokumentarist radila bugarska novinarka čija je ovo pesma, jedna pesma, sad nemam da se setim koja je, zato što je kraj emisije koju pevaju svi. I svi je svojataju. Da li je srpska, da li je bosanska, da li je albanska, da li je makedonska, da li je turska. Naša je pesma. Muzika nije potrebna, ali tako? Muzika nema granice. Nema granice i nisu potrebne reči. Hvala još jednom, hvala i vama, poštovani gledalci. Vidimo se sljedećeg četvrtka. Vidimo se u četvrtak. U četvrtak se vidimo, govorit ćemo o izborima u Demokratskoj stranci, a moja gošća će biti Aleksandra Jerkov. Laku noć.